Dobrodošli u Nišku banju na posljednju humanitarnu akciju Maksi domaćica meseca u ovoj sezoni. Naše drage domaćice su danas imale zadatak da pripreme slane specijalitete sa pečurkama. Hajde da im se pridružimo i da vidimo šta su nam to lepo pripremile ovaj put. Ove noći kad mesec mlad sanjivo posmatra grad, ja pijan krade deo tvoga sna. Fantastične su poslastice, stvarno. Evo, kad moram da dam neku ocenu, moje jednostavno marširaju 4-5, 4-5, a nijanse su samo u pitanju, jednostavno zato što mora da bude neka, inače bi dela sve petice, stvarno. Pa jest, mislio sam da ono, bit će mi malo teže, ali ipak mi je bilo lako jer vizuelno to sve izgleda perfektno, ali ipak tu nijanse neke koje sam vidio, ono, na trenutke su odlučile neke, mada je sve to jaka ocena za sve ove proizvode koji su ono, sad baš sa pečurkama. Mislio sam da će to sve biti ono, pečurka je pečurka, ali ipak tu ima mnogo ukusa različitih i vizuelnih detalja. Dosta, znači, kombinacija pečurka u svakom obliku, ali ima ono i vrganja i lisičar i različitih ukusa, tako da potrudili su se, znači maksimalno su se potrudili. Svaka čast ti prepoznaješ pečurke. Pa nauči se, kroz rad naučiš koja je pečurka, da. Gospodine Jordane, vi ste prvi put ovde kod nas, kako vam se čini? Ovo mi je izuzetno što sam u žiriju danas, samim tim što sam ispoštovan da budem u žiriju za moj rođendan, što mi je to posebno drago, hvala lepo. I drugo, ja bih rekao da su se zaista domaćice potrudile da pripreme ovo na vrhunskom nivou, da su svi specijaliteti, to je praznik za oči, tako su napravljene da zaista smo oduševljeni kako su uložili napora da nam prirede da bude maksimalno na svetskom nivou. A što se tiče ukusa, naravno, i specijaliteti na bazi pečuraka su moje omiljeni specijaliteti. Ja pijan krade deo tvoga sna. Kažite, jel ste vi prvi put ovde? Ne, ne, ovde smo drugi put ovde, jedno smo bilo u Novom Sadu, inače ja pripadam udruženju žena Zlakušanke, dolazimo, donosimo humanitarnu pomoć deci, doneli smo delo, hranu i tako. Sve što možemo da skupimo, mi donosimo. Svakite, i tako, hvala. I puš se takmičimo. Tatjana, koji put je ovo već? Treći put, mislim treća zagrada. Ovo sam 6. i 7. Znači, Kopaonik. Da, drugi put Kopaonik. Hoće nastaviti da se družite sa nama? Naravno, naravno. Ulazit ćemo i dalje, ja i moje prijateljice, nadam se. Da, baš sam se potrudila da deci to svidi. Vole. I da vide nešto da, novo, da, nešto što nisu probali. Da. Hvala vam. Hvala. Nakon dodele nagrade, svi specijaliteti odneti su deci sa posebnim potrebama u osnovnu školu 14. oktobar u Nišu. A pored toga, domaćice iz Lakusa su dečici pripremile i poklone u vidu garderobe, sredstva za higijenu i slatkiše. Posebno bih pohvalio ovu manifestaciju koju organizuje Color Press Group i mislim da je to divna prilika i da se osobe druže, da ponude šta imaju, jer mi smo, srpska kuhinja je poznata po lepim specijalitetima, imamo šta da ponudimo i sebi i svetu. Da li vi organizujete neke humanitarne akcije u okviru Niša? Da, sa udruženjima naročito. Evo, poznate je akcija udruženja Dragana Rodić, Uklonimo barijere, gde na jedan specifičan način šalje se poruka društvenoj i lokalnoj zajednici da još uvek postoje barijere. I ovo je na neki način rušenje barijera i ovo je vaša manifestacija, tako da se uklapaju ujedno i u našu priču. Sledi letnja pauza, a ekipa Color Press Grupe vas pozdravlja iz restorana Kafanče Panče i poziva vas na novo druženje sa nama u septembru.